Jacqueline, zvana Jacke, i ne znam da ste primetili, ali ja sam poradila malo na svom izgledu, povećala sam malo grudi, nadam se da se sviđaju, a za moj današnji izgled pobrinio se frizerski salon Muškatla, koji inače neguje cveće, ali pošto smo mi žena jedan cvete, to ja sam uspela da nađem vremena i sebi priuštim tako nešto, jeste da puno košta, ali danas treba jako puno para uložiti u svoj izgled i mislim da cilj opravdava sredstva i zato ja danas izgledam ovako lepo. Hvala frizeru Miši koji me tako lepo sredio, a za svoj make-up brinem trenutno sama zato što ipak ne bi svoje lice prepustila nekom drugom, pa sam danas htjela da vam pokažem nešto za ovo leto, pre svega za vašu kožu. I nešto must have što morate imati, znači da bi sebi olakšali svoju lepotu i negovali svoje lice. Pre svega želim da vam predstavim možda i neki dezodorans, ovaj za kuću, misli što se koristi za kupatilo. Vidite, Essential Oils, ja ga koristim kao dezodorans, mislim to je ipak osveživan vazduh, ali toliko lepo miriše da ga ja koristim kao dezodorans. Mislim, to je nešto must have ovog leta, miriše na pre svega borovnicu, neko ulje. Košta 350 dinara i traje do 2 meseca ukoliko se ne prskate svaki dan. Mislim, nije ni potrebno da se prskate svaki dan ukoliko se tuširate. Ne znam da se samo vidi. Dalje, preporučila bih svima ovaj isto parfem koji ja ne koristim za parfem i ovaj straight koristim za noge. Mislim, svakoj ženi smrde noge, ali meni nešto posebno. Pored toga za smrad nogu, kada odem kod dečka, ja koristim puder za noge, Velnea. Stavite ga i noge vam uopšte ne smrde i onda vam ne bude blan da skinete patike. To je sada za leto vrlo preporučivo. Zatim i na nje koristite ove tufere, mislim oni mogu poslužiti za svašta, to je totalno nebitno, ali evo da predstavim i njih. Zatim šampon koji koristim, sama pravim, to je bljutava rastopljena zemlja, zato što moji kosi je potrebna takva nega i ne bih preporučila ostale šampone, vam možete sami napraviti, evo vidite. Dakle, krema za noge, krema za lice, ovo su te kreme koje koristim. Mislim, nema potrebe da ih reklamiram jer on je plaćena reklama, ali svom licu je pruštim uvijek najbolje. Ovu kremu sam danas celu, na primjer, istrošila zato što mi je hidratacija prosto takva. Onda vidite, mrežaste čarape Nena, to je sada leti vrlo popularno zato što ne mogu da brijem noge, samo obučem te čarape i to bude ekstra. Hvala puno i pozdrav, želim vam vaša žaket zvana Muškatla.